Dobar dan, dobro jutro, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji, nema na kome, ima na čemu, dobrodošli u novo tjubovanje. Evo nas u jednoj novoj priči, u novoj epizodi koja će praktično da ima neka svoja dva izdanja. Rekao sam vam već u jednoj od prošlih naših emisija da je krenuo Tube Radio, pa s tim u vezi ovo što budemo večeras ovdje radili pred kamerama, čuće se i u audio varijanti na Tube Radio u emisiji 3 u 2. Ponovit ću vam ovo još nekoliko hiljada puta do kraja emisije, jer imam dobar razlog za to. Vaš i naš večerašnji gost, Mina Mijajlović, naše gore list, dakle odavde iz Paraćina, koji najprej želim dobro večer. Dobro večer. Mina, dobrodošla u tjubovanje i dobrodošla u 3 u 2, sve zajedno. Dakle, eto tebe znaš. Kod nas, neobična po stilu, dakle, koliko god htjeli da te ne primetimo ili ne, primetit ćemo te, tako? Jeste. Do pred dva dana bilo se, čini mi se, zelene boje, mislim, zelene okosa, tako? Tirkizna, da bove. Juč sam se malo osvežila, tako da smo sad malo... Sad ste plavi. E sad ste baš plavi, onako ono što se kaže, ono ima plavu kosu, jeste. Dobro, Mina, tvoj potpis dole, M-E-N-A-H, dakle jest, Mina, da. Tomu dođe neki tvoj pseudonim umetnički, je li tako? Jeste. Odakle je nastalo to ime, šta je to? Pa, to je nastalo, mislim, tako zvuči moje ime na engleskom, dobro, je li tako? Tako da smo odlučili da napravimo, eto, cool ime u sklopu našeg benda, Mina and the Boys, znači... Mm-hmm. Tako da, eto, tu smo napravili. Svi iz benda su muški. Da. Međutim, malo su i stariji. Razmišljali smo se za Mina i Matorci. Ne, ovo je bolje. Da, ali je Mina and the Boys pobedilo, jer u Paraćinu je postojala grupa Me and the Boys i onda su lepo to korigovali na Mina and the Boys. Fenomenalno. Tako da, eto, to je... Ja moram da kažem da si ti daleko od onog 2 u 1, 3 u 1, 4 u 1, možda 5, 6, 7, 8 u 1. Dakle, u tebi kao ličnosti se skupilo mnogo toga. Mnogo stvari koje voliš da radiš, mnogo stvari kojima se posvećuješ i mnogo stvari kojima daruješ svoje vreme, svoje emocije, svoju ljubav, svoju naklonost, sve ono lepo što te čini takvom osobom kakva jesi. E sad mi kaži, šta u suštini... ti sve to radiš. Dakle, šta je, odmah i da otkrijem i gledaocima, ali i slušaocima, zašto si ti baš ovde danas? Ja sam ovde da sa vama podelim svoju ljubav prema onome što zapravo radim i da. Što volim da radim, radim da. Sa ljubavlju. Slikam. Znači, dobro. Jedno vreme kada je došao taj period korone, ja sam počela da slikam i tu sam se eto pronašla. Oslikala sam zidove, poznate ličnosti sam oslikavala, jer kad je korona šta ćeš drugo da radiš, jednostavno nalaziš za animacije, telefon do sad i eto, tako da sam nalazila neke svoje načine da provedem vreme. Eto, pronašla sam se u tom nekom... A si radila samo po zidovima ili si slikala i na platnu i ono... Po zidovima i senčenje, jeste, grafitnom, tako. Međutim, sad sam onako kao penzi, da kažem. Posvetila sam se drugim stvarima. Fotografišem. Eto, kupila sam nedavno fotoaparat. Bavim se fotografijom. Lepo. Od kad sam bila mala, uvek sam snimala nešto. Pravila sam neke svoje mini filmove. U 5 minuta. Jeste to negde kačila? Ili to ima gdje se nađe? Ti tvoji mini filmovi? Na YouTube-u privatno sam kačila. Da ne bi izgubila klipove. I dalje mi to stoji dan danas. Bravo. Tako da imam, to sam baš... pravila dosta. Uvek sam bila tako kreativna, nalazila sam neke načine. Bravo, a recimo tvoj profil na Facebooku, bar ja dok sam se pripremao za emisiju, ali Instagram profil, pre svega Facebook profil ti je pun tih umetničkih fotografija. Dakle, baš se vidi da biraš i kadar i svetlo i ko zna šta sve ne. Da. Ja sam tu malo više ono like jer imam kameru na telefonu i to mi je sasvim dovoljno, znaš, za neke svoje potrebe. Da. Ali kod tebe se vidi ta doza, umetnička doza u pravljenju tih fotografija. Tako uvek, da uvek sam to volela i eto, jedna stvar koju sam za sada najviše posvećena je pevanje i pisanje pesama. Pišem tekstove od sedmog razreda, da. Znači. Da. Od tada aktivno pišem, sad sam onako u procvatu, sad najviše imam ideja, najviše inspiracije, a pevanje isto sam otkrila u koroni, eto, iz čiste radoznalosti. Uvek sam volela muziku i sve što radim, radim uz muziku. Znači, muzika i ja. Bravo.
Bravo, jedna spojenik. Simbioza, spoj, da, da, divno. Tako da sve što radim, radim sa muzikom, perem sudove, kupam se, sve što radim, čak i kad sam učila, slušala sam muziku, znači to je neki odmor za dušu meni, nekako za smirenje. Kad smo kod te muzike, ajde ti nam otkri, mada ti si mi u dogovorima za ovo, za tvoje gostovanje već i rekla, koji negujete muzički pravac, odnosno šta je to, u šta si propevala, koja je to muzika koju pevaš? Prvo šta sam pevala i generalno to je bila Biljana Krstić, verovali meni ili ne, umem tu malo izvornu muziku, imam malo glasić za to, međutim desilo se da se stvorila ljubav prema drugačijoj vrsti muzike, zavola sam metal i rock. I to je isto se rodilo u koroni. Bravo. Tako da sam mnogo eksperimentisala što se svega tiče. Počela sam da slušam od Queena do Marilyna Mansona do ne znam ni ja čega. I to je išlo redom onako. Tako da... Lepo, slušaj, to je od Bilje Krstića do izvorne, dakle te muzike, etno muzike, do Queen, znači dugačak put, ali ti si jeste. Veoma brzo uspela da nekako napraviš tu neku simbiozu, dakle spoji između jednog i drugog i trećeg i verovatno sebe u celu priču. A kaži mi, ko su u stvari Mina and the Boys? Ko su the Boys? The Boys, my Boys... Prvo hoću da onako ispričam ceo uvod, kako se zapravo to desilo. Da. Pa moj drug, pozdrav za njega ovom prilikom, mi je rekao da će Žbunt da nastupa kod Ilkite. Dobro. I ja sam se sad pitala, dobro, ajde, možemo da idemo, što da ne, ipak je to svirka, ipak je to muzika koju mi volimo, slušamo taj punk. Da. I bilo bi lepo, ja inače stvarno volim da se upoznajem sa muzičarima i da upoznam ljude koji zaista vole isto to što ja volim i da upoznam tu njihovu stranu priče, tako da mi je bila čast da odem tamo. Odslušali smo taj nastup, stvarno ta noć mi je nezaboravna, i eto nekim čudom, onako malo sam bila pijana. Da, pa dobro, malo. I kad su oni završili, mikrofon je dospeo u moje ruke, nekim čudom. Nekim čudom. Da. Nema slušanja se, slušaj, ja mislim da je to namjerno nekako. Nekako se namestilo. Namještaj, 100%. Da. Tako da, tada sam malo, eto, pustila glasić, tad nisam imala tremu, jer kad malo opijem, a on mi bude lakše. Jedna orahovača i sve nestane trema. Joj, divno. E, nemamo, imamo pelinkovac ako pomaže, dobro. Tako da, tad, eto, sam pevala i nekako sam bila u sudu. A sećaš svoje prve pesme, te svoje prve pesme koje si otpavala sa tim momcima? Sa momcima? Da, mislim to, kad si, eto, latila se mikrofona i krenula da pevaš. Šta si pevala? Pevala sam sama, pevala sam karaoke. A karaoke, aha. Da. Pevala sam... Ginger, to je jedna ukrajinska metal grupa i pevala sam Nightwish, pevala sam Panteru. Bravo. Tako da, bilo je to mešovito, ljudi su, eto, mnogo mi je bilo čudno da oni su onako svi sedeli i bili su onako fokusirani, ja sad razmišljam da li oni misle dobro ili loše. Bila sam onako, malo mi je bilo konfuzno, međutim, dosta njih je i snimalo. Tako da kad je prošla cijela ta noć i kad je prošlo neko vreme, desilo se da mene sestra pita i kaže mi, moj drug te pita da li si raspoložen da budeš u bendu. I ja onako začuđena, ko? Marko Pekić, on je isto žbuntovnik, čuo me kako pevam i prepoznao me sa mature, kosa, eto, prepoznatljivo po kosi. Da, vidiš da ipak ima to lepotu svoju. Tako da je, mi smo kontaktirali jedno drugo, pitao me, dogovorili smo se sve i onako svi ti ljudi, svi iz mog benda samo su onako me primili i rekli, znači ona će da bude pevačica. Znači onako nas lepo, nismo ništa probali, ništa, samo Mina je u bendu, mi smo je čuli kako peva i to je to. Pa čak, da, ti si u stvari pevala s karaokama, oni nisu svirali te veće i stalo. Da, pevala sam kao zezancija kad se držiš mikrofon i zezaš se. Jasno. I sve se da to desilo tako slučajno i preokrenulo se sve. To je bilo lepo, vidiš, divno, lepo početak. Pa sam snova, sve spontano se desilo. Baš divno. I čekaj sad, Marko Pekić, on svira šta? Gitaru? Gitaru, da, on svira. Koja je još tu? Marko Pekić? Ko su ti tvoji The Boys? Well, on nije The Boys. Aha. On je trebalo... A ko je Well On? Kako? Ko je Well On? Pa on, ne on, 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 misliš na Marka Pekića? Trebalo je on da bude sa nama, da, on nije The Boys, trebalo je da bude sa nama, međutim ima
sprečilo ga je da, nešto. Da, no, dobro, da. Tako da smo se mi svi okupili, uh-huh. eto da predstavim Predstavi, moje momke. Predstavim, zato te i pitam, da, ko su The Boys? Miloš Gligorijević, Gliga, on je pevač, peva je muški vokal. Mihajlo Stefanović, bubnjar iz Niša, on isto je bubnjar u grupi Fighting Sparrow iz Niša, eto. I on je svirao eto sa tom mojom omiljenom grupom Ginger. Mislim, nije sa njima, ali je bio predgrupa, tako Aha. da, eto, nezamislivo. Da, praktično su bili na jednom mjestu, a da, zajedno. Da, bili su da. Na jednom mjestu zajedno. Marko Petrović, on je basista. Čekaj, to nije Marko Petrović, on je što rodi u apoteci? Da, u Lili apoteci. On basist? Da. Ja, ne mogu da veru. Da, Divno. On. Petar Jovanović. On je gitarist, on je svirao i klavijature i gitaru solaže kida. Eto, on je svirao isto vrijeme i klavijature i gitare na nastupu. I Ivča, Ivan Ertemi, on je isto svirao s nama. Tako da, eto, svi nas šestor okupili smo se. Imali smo, eto, tu prvu probu da razbijem led. Bravo. Ja mislim, ja tad sam bila skroz ukočena. Znači, toliko me je bilo sramota, nikog ne znam. Oni svi su mi novi, svi nepoznati i ja sam razmišljala sve više onome kako ću da se pokažem. Naravno, jer naravno, tu sam put. Došla i sad moram da se dokažem da bih tu i ostala, naravno, a ja eto, dešava mi se san snova i sad samo razmišljam tome, a kako će to da bude? Da, da. I eto, uspjeli smo. Super, okupili smo se svi i imali smo taj prvi nastup u Rakija baru. Imali smo probice, viđali smo se povremeno i dalje smo u kontaktu, eto, čim Mihajlo dođe iz Niša, mi se okupimo svi kolektivno. Tako da, eto, održavamo kontakt, međutim, eto, sticam okolnosti, nismo imali ni jedan drugi nastup, osim tog jednog. Da. Publika je bila zadovoljna. Ne kažem ovo, jer ja kažem, da. Publika je da, rekla. Publika, da. Imamo snimak na YouTube-u cijelog nastupa, Minem da boju ceo nastup. Znači, eto, teli smo da nastupamo za motoskup, međutim i tu su se desile neke okolnosti. Mm-hmm. Ali generalno kad pogledaš, znači ta rock scena možda se desi motoskup, eventualno znaš onaj skup oldtimera, to da. Sve zajedno, ti nemaš ni jedan prostor ovdje da je za taj neki, da kažem, ne avangardni, ali za neku muzičku scenu Paraćina, nemaš prostor gdje bi recimo te grupe, ti bendovi nastupali, gdje bi mogli recimo jednom mjesečno, ajde, nedeljno je suviše mnogo, da se skupe, da prave neku svirku, da dođu ljudi da uživaju u toj muzici. Ja bih voljela da ima mnogo više takvih ljudi i ja znam da ima dosta onih starijih rokera, ali da, međutim da, u današnjici to više nije tako popularno, što mi je zaista krivo, jer ja kad negdje izlazim, ja ne izlazim nigde. Ja izlazim samo, čekam svaki godinu dana da bude taj motoskup da. I eventualno ako ima nešto u Paraćinu, u Ćupri, u Jagodini, u Svicu, na primjer, u Jagodini, da. Tu smo isto išli, ili na motoskupu Ćupri da. I da. Tako, znači nema svirki i mnogo mi je žao zbog toga što se ne neguje. Ta neka scena, muzička scena da postreka svim bendovima, ne samo vama, nego i onim mlađima koji bi htjeli, željeli, volili da se pokažu i da se čuju u krajnjoj liniji i taj neki proizvod teg njihovog vežbanja je to upravo ta scena na kojoj se pojave i onda odsviraju to svoje i idu dalje. Jest. I mnogo znači kad u svom gradu imaš nešto, a ne da trčiš tamo ne znam koliko kilometara, znaš da bi nekog čuo, video ili to sve zajedno. Ali dobro, znaš, upornost se uvijek isplati, ostalom kao i kod tebe, znaš. Polako, ali sigurno. Ja tako gledam, znači, iako se, eto, nismo nastupali već, eto, sedmi mjesec bez ikakvog nastupa, probe. Se sastajali umeđu vremena? Sastajamo se, naravno, viđamo se, u kontaktu smo ovako i družimo se, super nam je, družimo se. Tako da, eto, ako ništa, makar sam u tom nekom društvu koje ima iste interesovanja kao ja, istu ljubav, i onda možemo da delimo neka naša mišljenja, neka naše. Pomenula si koronu malo pre vezanu za pisanje pesama. E sad, moram te pitam, s obzirom da si mi rekla kad smo se dogovarali da su to prvo bile zaista ljubavne pesme, dakle inspirisane nekim tvojim unutrašnjim emocijama i to sve zajedno, a da si kasnije shvatila da bi to moglo negdje da bude lepa podloga za neku muziku koja bi išla uz to, pa si onda počela i refrene da radiš. E sad kaži mi, kad se desio taj prelaz između klasične te neke poezije, pisanja poezije i misli da bi možda to sa refrenom zazvučalo onako muzički ozbiljno?
Pa zapravo kad sam ušla u bend. Aha. Tad, da, tad se u meni javilo mnogo ideja i želja. Tako da sebe nisam sprečila u tome. Ja pišem tekstove od 7. razreda. Moja prva inspiracija je bila moja majka. Znači, nakon smrti moje majke, ja sam tada počela da pišem. To je bio neki moj način da svoje emocije predočim u pesmu i zaista pomaže. Tako da, eto, pisala sam prvo pesme kao u čitanci, onako, ukrštena parna rima i dosta strofa. Onda, eto, desila se neka ljubav i našla sam novu temu. Znači, prvo je bilo majka, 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 onda je došlo iz prelaza od majke ka ljubavnim pesmama i zapravo, eto, rodila se i to da ja mogu da napišem i ljubavnu pesmu. Pisala sam prvo na srpskom, onda sam počela i na engleskom, jer ipak, ne zato što ne volim srpski, nego zato što engleski tekstovi bolje prolazi. Tako je. Može da se čuje malo dalje, malo više. A mislim i da engleski kao jezik mnogo bolje zvuči kad se peva. Naše reči su nekako grube izrazi, a više to i nije tako popularno. Sada su, što se tiče srpskih pesama, mnogo su se uprostili tekstovi, to mi se ne sviđa. Da. Tako da sam, eto, počela na engleskom da pišem. To su sad bile, eto, neke ljubavne. I refren je počeo, znači, kad sam, eto, u tom bendu, u nadi da će možda da to negde nekada bude objavljeno, da ću ja to moći da ispevam, da ću ja moći možda da osmislim nešto, da osmislim neki refren, da osmislim melodiju, da imam neku svoju ideju i da me, mislim, ja sad nisam sigurna da li to može da se desi, ali ja polažem neku nadu u to. Zašto ne, sigurno? I eto, to mi je isto neki način, znači, ne izdvajam od emocije, svakako. Da. Tako da. A kad čitaš recimo svoje neko delo, odnosno svoju pesmu napisanu tako sa refrenom, jel ti se negde u dubini mozga stvori neka muzika vezana za taj tekst? Da, imam već ja. Imaš? Imam neke svoje ideje i aha, zapravo mi se to veoma sviđa. Pesme koje pišem uglavnom kad ja u svojoj glavi onako sve sklopim, uglavnom zvuči kao Amy Winehouse. Aha. Iako bih željela da više zvuči kao metal i kao nešto agresivnije ili nešto na takav način, i dalje bude kao Amy Winehouse. Nema veze, slušaj, ti radiš ono što voliš. Da. Sad posle su varijante i varijante, u ostalom, zašto živimo, jeste, u vremenu kada zaista s pomoć savremene tehnologije ti možeš da od obične Amy Winehouse napraviš punk, napraviš hard rock, napraviš heavy metal, razumiješ, to već više prestalo da bude ikakav problem. Sad ste još da te pitam, da li je neka od tvojih pesama, da li si doživjela, s obzirom da na Instagram stranici imaš, i to jako lepo sređeno što sam i mogao da vidim po godinama, dakle, kako si koju pesmu izbacivala, da li je neka izazvala neki komentar nekog od tvojih pratilaca ili ljudi kojima se to pojavljivalo? Jest. Pa, kad sam pisala te srpske, ja sam te pesme pokazivala svojoj profesorki srpskog jezika, da mi možda da me uputi da li nešto nije kako treba, da li je gramatika u redu, da li je neki izraz u redu, da li je sve okej. I mislim da sam čak i kod nje izazvala neke emocije i možda se i u nekim pesmama poistovećivala. Bar sam ja takav utisak stekla. Da. Eto, pozdrav za moju profesorku, Valentinu Bogdanović. Evo, da čujemo i to. Divno. A engleske, pa dosta njih, čak se dešavalo i da plaču i da budu onako iznenađeni. Da. Tako da ima svega. Da. Mislim, zavisi kako se ko pronađe, tako da. Jasno, drago mi je zbog toga što kako može da ima uticaj i što neko može da shvati ono što sam ja tu predočila. Mislim, to je privilegija. Kao. Jeste. I ono što sam ja isto primetio, sve tvoje pesme na tvom Instagram profilu su black and white. Dakle, bela su slova, crna pozadina. Jeste, dakle, svuda si to tako rešila. Je li ima neki poseban razlog da si se prosto ta kombinacija učinila najboljom? Pa bez da menjaš podlogu, pozadinu, odnosno da menjaš boju slova. Sad. Pa, čitko je. Čitko je. Bilo bi previše onako
začelo da, bilo oči. Bi da, da, bilo crno, crno, belo je bolje sa belim slovima. Ja sam sve te pesme zapravo sklopila u jednu knjigu. I imam u planu da jednog dana možda tu knjigu objavim, izbacim, a razmislit ću. Razmislit ću. Da, ali bolje, bolje, znaš kako, ovaj, sačuvat ćeš i na taj način. Znaš, ono, jeste, ovo, ovo je lepo i ovo je prozor u svet. E sad, moramo da kažemo, ko je, kako se zove i preziva tvoja Instagram stranica da bi naši gledalci, odnosno slušalci, mogli da, da kažu, da, da pogledaju, da vide, da pročitaju? Malo neobično ime. E, znam da jeste, da, zato jeste. Mi kaže da... Nam je on Freud poet. Tu me eto prate ljudi koji žele da čitaju moje tekstove, koji žele da razumiju i naravno da podele neko mišljenje sa mnom. Tako da eto, sad znate. Da, a kaži mi kako reaguješ? Je li ima ljudi koji ti daju neke sugestije? Je li prihvataš to? Naravno. Od ljudi koji, koji te prate? Naravno, svega? Naravno, naravno. Uvek će sigurno biti neka zamerka, kritika. Da. I... Naravno, uvažit ću sve, gledat ću da to možda malo drugačije sklopim, tako da, naravno, uvek, uvek znači komentar, uvek znači onaj drugi ugao, možda ja ne vidim nešto što vidi neko drugi, tako da je to sasvim normalno da će biti i pozitivnih i negativnih naravno, komentara, i kritike, i tako pohvale, je, tako da. Tako je, tako. A gde si otkrila, odnosno, kada si otkrila u sebi taj pevački talenat, Mina? Kad si to zapamala prvi put, evo malo pre si rekla ne možeš bez muzike i radiš i pereš i peglaš i kuvaš i štrikaš i heklaš sve uz muziku. E, zapravo dobro kuvam. Dobro kuvaš. Dobro kuvam. Ovde ima ljudi iza kamera koji su probali tvoje džakonije na, na tvom radnom mestu i imaju samo reči hvale. Tako da, dobro i to ti je opet jedan način da sebe usavršiš u, u celoj priči. Jeste, jeste. Tako da je to dobro. E sad mi kaži, dakle, kad si otkrila to to u sebi, tu pesmu, taj poriv da, da pevaš, da zapevaš. I shvatila da je to, da, da to lepo zvuči. Ja, ja sam od uvek pevala. Znači, meni sad nije definicija ako nešto znaš, onda ga radiš. Znači, ja sam jednostavno uvek sam pevala, pevušila i onda familija, kao i uvek, kažu imaš to nešto, znači ima tu nekog potencijala, naravno ja nisam uvijek bila baš dobra. Da. Ali se je čulo da možda imam uho za to, aha, tako da i kad sam bila mala, sećam se na svakom rođendanu, ja se dohvatim mikrofona i pevam ozbiljno, bravo, znači svaki put kad imam priliku, ja se uhvatim mikrofona i počnem da pevam, to je bilo i strano i, i narodno koje mi baš i ne leži. Mislim, ja mislim da mi ne leži, drugi kažu malo drugačije, ali jednostavno to je muzika koju ja lično ne slušam, pre biram ono što volim. Tako da, to je lepo dok ne živiš od toga, znaš, je, kad počneš da živiš od toga, e onda radiš ono što publika hoće. Ono što, da, naravno. I što nosi novac. Tako da, kad sam videla da zaista, kad sam ja čula da možda može to da bude nešto, ja sam vežbala, ali to sad nije bilo vežbanje, ja ću sad da pustim pesmu, ja sad moram da zvučim da odlično. To je bilo sve onako, kao kad... sređuješ sobu, ideš onako i nije te briga ni za šta. Dok sređujem sobu, ja pevušim, pevkam, ali i dalje ne polažem sad neki trud u to. I zapravo sam videla da mi to ide od ruke, čak i bez truda. Tako da sam samo tako vežbala, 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 to je išlo sve na bolje, da, na bolje. Da. Nemam naviku da se snimam dok pevam, ne volim svoj glas kako zvuči na snimku, ali pevala sam u sobi, pevala sam tako kad se dohvati mikrofona, pevala sam svuda gde sam mogla i zapravo eto na takav način sam se zapravo navežbala. Da, i naravno kad popijem neku, to je... Naravno, tu pesma nema. Ide, slušaj, kad, kad popiješ neku, koliko god je loša pevaljka, moram da kažem tako, da, ovaj, posle treće, četvrte, pete čaše, lepo peva, pa to je čudo. Jes, jedno, zaista. Ne, mora da je nešto, znaš, u tom piću sipano. Verovatno, verovatno, verovatno. E, a ovaj, kaži mi apropo tog, te priče o muzici, ne mogu, znači sve nekako, hteo bih i o drugim stvarima, ali moramo nekako... prvenstveno, ja želim da se oko toga, ti muzičko obrazovanje praktično imaš ono samo što si učila u školi, je li tako? Pa da, nisi išla u muzičku školu, je li tako? E, kod Ljubinka. Ljubinko je prvi video moj potencijal, eto. Divno, divno, vjerojatno si pevala i u horu, je li tako? Jesam, jesam, pevala sam u horu i... Aha. Eto, to je to. Nemam, nemam muzičko obrazovanje, ništa. Da, ne, ne moram, mislim, znaš koliko ima vrhunskih muzičara koji nemaju dan škole, prosto, da, eto, dar od Boga, što ja kažem, znaš ono, pa onda... Sluh.
sluh i to, ali, znaš, ipak mora da imaš malo, malkice talenta, nije samo, znaš, ono, sluh, treba da osjetiš i ritam i pesmu i reč i raspoloženje i situaciju i trenutak i šta ja znam, šta sve ne znaš, da bi to iznela i pesmu i to što pevaš publici, odnosno onima koji te slušaju. Kad si krenula da fotografišeš, to je, dakle, rekla si isto negde korona time, je li tako? Nije to, kad sam bila mala, isto tako, osnovna škola, ja sam uvek, svaki moment slikam, snimam, terala sam i porodicu i drugare iz ulice, nema koga nisam terala, ja uzmem telefon. Aha. I onda snimamo uglove. Da. I ja uzmem i sve to lepo izmontiram. Kažem im šta da kažu, oni to kažu, ja to sve iseckam i napravim neki film. Zapravo je veoma cool i zapravo mi se sviđa i dan danas imam eto neke nostalgične snimke gde sam pravila te mini filmove i gde sam slikala. A što se fotografije generalno tiče, nedavno sam kupila taj fotoaparat jer sam eto rekla sebi što da ne. Volim da fotkam, imam osjećaj, treba tu još malo vežbe, naravno. Ipak kratko to radim i naravno opet treba i tu neka sugestija, savet, kako naoštriti ugao, kako nešto. Da, svetlo, otvor, blende, ovako, onako. Jeste, i to je kompleksno, iako ljudi mi sad uzmeš, kacneš i to je to. Pa kad bi bilo tako, neka slika jednostavno nema taj šmek ako se malo ne potrudiš. Tako je. Jel radiš više na automatiku ili voliš više sama da podešavaš? Kao manuelno. Da, manuelno ili automatski? Pa, mislim, jel voliš da se igraš, evo, konkretno da te pitam, s aparatom? Da, volim da se igram. Još uvijek nemam nekog iskustva sa editima, ali radimo na tome, da, polako. Evo, nedavno sam fotografisala jedan rođendan, tako da, eto, idemo i to malo po malo, mislim. Moja stranica nije baš toliko, eto, popularna. Što se fotografije tiče, isto imam, eto, i Instagram stranicu za fotografiju, Fotomina. Tu izbacujem neke fotografije, slikam prijatelje, slikam rođendane. To je nezavisna stranica od ove gde su ti pesme, jel? Nije, to su druge stranice. Pa dobro, pa kaži sve, mislim, zato što zna. Imam stranicu i za pesme i za fotografije i imam stranicu gde sam nekada izbacivala ove što sam slikala na zidovima i što sam crtala grafiku. A to nije na toj stranici Fotomina, tako? Nije, to je na nekoj drugoj stranici. To je Namion Froy Art. Aha. Međutim, ta Instagram, izgubila sam šifru, tako da više ne mogu da izbacujem, ali svakako sam sad penzionisana. Penzionisana? Da, pa ne slikam više. A zašto, kaži, ali ima neke šta se to desilo umeđu vremenu, pa si te penzionisala ili si sama sebe penzionisala? Sama sebe. Pa zašto, zašto ne bi slikala? Pa kad bi imala vremena za sve. A vreme, da, vreme, tačno. Treba dosta vremena za dobro odrađenu sliku. Jeste. Treba svaki detalj. Jeste. Se vodi mnogo račun o tome i sigurno bez 3 sata ne može da se odradi. I više, ja sam umela. I više. A korona, u koroni imao si vremena. Da, imao si svo vreme ovog sveta. Jeste, upravo si. Ne smemo da stavimo po stranu, da stavimo da si ti zaposlena, da kada imaš neke svoje radne obaveze, da ti je radno vreme punih 8 sati. I da naravno posle tih 8 sati nisi odmah neko ko skače da slika ili da peva ili da će da uzme da crta, odnosno iscrtava nešto onako umorano od posla, od ljudi, od čega sve ne. Jer ako ništa više, znaš, posao ti je vezan za ljude, a sama znaš koliko je teško raditi današnje vreme sa ljudima. Jeste. S druge strane, znaš, to što ti radiš, odnosno te stvari koje ti voliš, opet su vrlo individualne, jer sve zavisi od tebe. Naravno, da, ja određujem da li ću ili neću. Tako je. A da bi dala dobru pesmu, da bi je napisala, opet treba da se mnogo stvari skocka u tom mozaiku zvanom trenutak. Jeste, inspiracija. Inspiracija, jeste. A kaži mi, gde, odnosno kada, postoji neko doba dana kad si najviše inspirisana za pisanje, ili ti je sve jedno, da li je to rano jutro, popodne, veče, noć? Zapravo mi je sve jedno. Jedno mi je jedna pesma došla u snu. Ozbiljno, u 2 sata uveče, u snu meni se stvore refren, tekst, kako bi mogla da zvuči rima. I zapravo sam samo ustala, dohvatila se telefona i krenula sam da kuckam pesmu dok je nisam do kraja ispisala.
Tako da sam, eto, nedavno, pre mjesec dana sam napisala pesmu u 2 sata ujutru, probudivši se iz sna. Svaka čast. Tako da... Ja imam prijatelji koji sanjaju o tome da sanjaju brojeve za loto, znaš, kad se skupe ovako veće pare, znaš, milioni kusur evra, kao što neću da sanjam, pa kao legnu, znaš, pa stave pored kreveta olovku i papir da zapišu ako im dođe u snu, naravno, ne dođe. I onda ništa i toga. Ali dobro je, znaš, što eto, kidaš san, znači i neka podsvest u tebi radi u tom smislu, znači da jednostavno stvaraš, sanjaš, jer čovjek ne može svako ni da napiše pesmu, znaš, ipak treba da budeš malo neko, da imaš malo te emocije u sebi, da nešto, da bi mogla nešto tako tog tipa da izneseš. Da je drugačije, svi bi bili pesnici, jel tako, tako da i svako bi pisao pesmu, međutim, to sad više nije to, čak nije... A i ne može sve, pa znaš ono, ipak je do čovjeka i do njegove inspiracije. Da, ja. Kad si zadnji put nacrtala nešto na platnu, na zidu, jel se sećaš, šta je to bilo? Jel si ukrašavala recimo zidove svoje sobe u kući? Jesam, meni je cijela soba oslikana. Cijela soba, oslikala sam i Kobe Bryanta kad je umro. Oslikala sam Amy Winehouse, Freddie Mercury, Bryan Adamsa. To su tad u doba korone bili umetnici koje sam ja slušala. Axl Rosa, Alisu, White Glass, koga sam još slikala, Michael Jacksona, Marilyna Mansona. Da. Znači, to je jednostavno šareniš, jedan veliki. Pa sad bi trebalo u tom nekom periodu, sad u roku, nedelju dana, eto, imaću oslikavanje jednog zida kao usluga od mog druga, majka. Da. Moj drug ima mlađu sestru koja želi da joj oslikam zidove, tako da eto, oslikat ću Lila i Stitcha. Bravo. Tako da eto, došla sam u susret i konačno posle duže vremena nisam više u penziji. Ne, odlično, vratit ću se ovako, opet, znaš. Eto, malo da se prisetim kako je to držati četkicu u ruke i... Da, a kaži mi, je li teško slikati? To opet treba čovjek da ima talenat. Ja sam celog života imao trojku iz likovnog. I to uvijek kažem i pričam, znaš, i teško da bi ja uspio sve to što si ti uspjela, ali to je dobro s te strane, što nemaš tih predrasuda i barijera, i ako si imala to što si imala, nije te sprečilo. Nije me sprečilo. Oslikaš i zidove i evo da neko to vidi, da se to nekome dopadne, pa da te zove da slikaš nekoj devojčici zid sobe. Jeste, pa eto, i oslikala sam, na primjer, mom sestriću Pepu Prase. Znači, to nekom ume da znači, a i meni znači, jer dok držiš četkicu, vežbaš. Jeste. Jer sve to neka vežba, i to ispevavanje, i to da napišeš neku rimu, sve te to nekako te vraća u kondiciju. Jer ako se toga ne držiš, ne može to uvek da bude isto. Ne može, ako nisam nešto slikala godinu dana, neću moći da slikam kao od pre godinu dana. Tako je. Tako da sve vežba je ključ svega. Znam, i ono, vežba, ali opet da imaš, znaš, neki vremenski ritam koji neće da bude ono, i zaboraviš kako se zove četkica, kako se zove boja, znaš, nego eto, ako sebi daš slobode da to bude jednom mesečno ili jednom u 6 mjeseci, to je opet neki ritam, inače. Pa dobro, da, održavamo. Eto, to, bar održavanje ili bar skiciranje, što ti kažeš, šrafiranje nekih površina, eto, čisto sebi za dušu. Jeste. Da. Pa dobro, po meni, isto od kad sam bila mala, crtkala sam i čuvala sam te svoje crteže, nisam se sad nešto mnogo tome posvetila, ali svakako da umem, eto, imam i ruku i za to, što svakako može jednog dana da znači. Kako da ne? Kako da ne? A kaži mi, gde vidiš sebe, šta misliš dalje? Eto, imaš vas, odnosno ti i The Boys, imaš sve te potencijale koje imaš, normalno, verovatno ne vidiš sebe u poslu koji trenutno radiš do penzije, ili tako? Naravno. Ipak si sa jedne druge strane mnogo, mnogo kreativnija i mnogo, mnogo više ovom svetu dala kao neko ko stvara pesme, kao neko ko fotografiše, kao neko ko crta i slika, nego ovo što trenutno radiš. Ali opet, bez ovoga što trenutno radiš, ne bi nas ni bilo, je li tako? Jer čovjek je tu gde jeste. Moram da dodam još nešto. Dodaj, kaži. Od uvek
ali stvarno od uvek mi je bila želja da budem model i uvek sam imala tu ljubav prema odeći. Mislim da se, da, primijetiti malo, stvarno mnogo volim da se lepo obučem i mnogo vodim račun o tome, a uvek sam isto sanjarila o tome da budem fotomodel, da sad neko mene fotografiše i da ja poziram. Mršava sam, uvek sam bila mršava, međutim, eto, nisam se u tom ostvarila, ali dalje je to neka želja, možda sad vidi neki fotograf. Da, pa jeste, pa pazi, ja sam video, a ko te je fotografisao na onim fotografijama gde si ti? Dakle, na onim umetničkim fotografijama, ono već nije obično, znaš, ono, sa tvog profila, dakle. Neko tebi blizak ili ti se namestiš na aparatu pa taj dođe i škljosneš, šta, kako? Pa dobro, imali smo jedan fotoshooting, to je bilo, eto, moj drug me fotografisao, onda za maturu, tad sam baš bila onako u elementu, osjećala sam se veoma lepo i zgodno, i onda kad se ti osjećaš lepo, onda stvarno zaista budeš lep i to preneseš na sliku, tako da eto tada, na motoskupu dosta, prošle godine su nas dosta fotografi škljocali, tako da imam dosta slika od tad, verovatno isto je ta kosa malo pripomogla da uopšte... Jeste i to. Imaš jednu zajedničku fotografiju s nekom devojkom koja ja ne znam ko je, ali vas dve ste na onoj metalnoj ogradi, znaš ono, i tako je jedan trenutak, mnogo lepo uhvaćena fotografija, jedna je tamo na profilu, video sam je, baš onako zrači neka energija iz fotografije, eto vidiš. Nas dve kad se spojimo, to je milina stvarno. Pa to je divno. Ona i ja isto slušamo istu muziku i pronašli smo se u tome i eto, ona je, na primjer, neki moj krug društva, jer veoma je teško naći nekog ko ima isti stil, sluša muziku. Jednostavno, sa nekim ljudima ne možeš da se poklopiš ako nemaš zajedničke stvari koje možete da radite. Tako da, eto, ja sam nju našla još na početku srednje škole i od tada smo kliknule i nismo se razvajali. I to je stvarno jedno onako dragoceno prijateljstvo. Pa jeste, pa kako da nije? Kaži mi, jel čuvaš, jel gajiš ta prijateljstva, ide na stranu ta tvoja, jel imaš više takvih osoba ili ti je dovoljno, sasvim dovoljna i srećnosti i bogata što imaš nju jednu? Imam svoje društvo, ali ipak treba da se zna ko gde, znači mora da svako zna svoje mesto i mora da se vodi računa ko će da ti znači, koliko će da ti znači. Imam drage ljude u svom životu, ali ona je posebna. Ona je posebna, definitivno ona je onako za život. Ona je prijatelj. Naravno, ne osporavam, ima prijatelja, ali jednostavno ne treba mnogo verovati ljudima. Jednostavno to nije mnogo pametno. Razumem te, da. Da, jednostavno ne treba svi da te znaju. Jer onda, u čemu bi bila poenta? Neko sad može da misli, ja sam ovakva, ja sam onakva, ali bitno je zapravo šta zna onaj kome sam se ja dala cela, tako da eto. Tako je, si od onih koji kažu ono što misle. Da, i mnogo, mnogo teško prolazim zbog toga. Zato što živimo u lažljivom svetu i kada ja kažem nešto iskreno, uglavnom ljudi smatraju da sam arogantna. Da, ozbiljno. Ozbiljno, mnogo puta sam se susretala sa komentarima da sam arogantna, ali zapravo nešto kažem onako, baš kako jeste, a možda malo kažem, pogodim u srce. Aha, da, sa malo reči puno kažeš. Sa malo reči puno kažem i nije mi to mnogo korisno u životu, ali dalje mi je bolje da imam čist obraz i bez dlake na jeziku, nego da nekoga lažem. Znači, zašto bih, jednostavno, lažovi trebaju da imaju veoma dobro pamćenje, ja imam pamćenje zlatne ribice, tako da je bolje da kažem istinu, makar bila i najbolnija. I najbolnija, ali nemaš problem da pamtiš kome si šta rekla i da posle razmišljaš, a ovaj rekao ovome, ovaj rekao onome, ili jeste ili nije. Pa ja nekim svojim prijateljima dođem kao terapeut, eto tamo je najbolja drugarica, kad krenemo da pričamo i kad se udubimo, znači pričamo i baš sam onako kao neki savjetnik, mnogo volim da filozofiram i mnogo volim da pričam, malo manje da slušam, ali kad pričam... Sve sam merao, znaš, zato smo svi drugačiji. A kaži mi, si kreirala nekad, s obzirom da imaš taj talent ka slikanju, si kreirala nekad nešto od odeće ili zamišljala ili tražila komade, kombinovala, s obzirom da si rekla da vodiš računa o tom svom outlooku, odnosno izgledu spoljnom?
Ja, pa Pinterest je ključ. Aha. Da. Dosta stvari sam kupovala na AliExpressu i ja to držim se tog nekog stila, eto, metal. Da. 80-te, 90-te, pa čak možda nešto i gotik. Aha. Mešam, znači kakav mi dan budi raspoloženje, tako se obučem. Eto, sad sam malo uljudnija. Da, ali, a inače kako umeš da budeš kad si neuljudna? Lanci i katanci. Lanci i katanci. Živa istina i svaki dan u crno. Crno? Da, 90% ormara mi je crno. Au, Mina, pa zašto? Zbog čega? Ne znam. Ne deluješ kao neko ko ima neko crnilo iznutra, znaš ono, zato te pitam zbog čega crno samo. Pa, to trenutna faza ili... Ili te drži onako, malo duže? Drži. Aha. Pa dobro, izgled ume da vara, sad neko može mi se vidi u crno, bukva jeste, se jeste, kao... Jeste, da, odbija, znaš. Ona, da, odbija, ali kad neko priča sa mnom, ipak nije baš tako kako se čini, tako da... Da. Eto, to je... Možda je i bolje da ne... Možda je bolje da je sve ovako kako jeste. Da. Zašto? Zato što mnogi živimo isto tako u svetu koji osuđuju, jel tako? Tako je. Či kad me neko sad vidi, oni... Imala sam razne komentare, sekta, Metallica, ima raznih budala. Da. Da je mene to interesovalo, ja bih to davno promenila. Tako da sam se držala tuđih komentara, ne bih ja bila ja. Ja se držim eto, onoga što volim, svoje ljubavi i nekog svog cilja. Tako da, eto, možda je i bolje što izgled ume da prevari, jer onaj koji želi da me upozna, on će zaista da dođe, bez obzira na moju pojavu, doći će, razgovarat će sa mnom i onda će da vidi da li odgovaram kao osoba ili ne. Tako da, eto, ne suđe knjizi, ne sudi knjizi po koricama, tako je. Oni će ipak da osude, ali oni koji neće, oni možda budu baš ti pravi, koji neće da ih zanima ono što je sa strane, nego ono kako ti pričaš s njim, kako se obhodiš prema njemu. Tako je, Mina. A kaži mi, se desilo da se neko pređe, pa ti posle prizna, dakle, da te doživljavao kao jednu osobu, a posle, eto, neke priče, razgovora, druženja, ispostavilo se da si sasvim neka druga osoba i da to što pokazuješ na sebi nije ono što nosiš u sebi. Sigurno da. Malo ljudi koji ume da prizna, ali osetiš kada je neko, kad te neko nije pregotivio, onda polako dolaze do ovde i kao pričaju s tobom. Ima sigurno ljudi, ali u tome je i suština. Shvati se vremenom. Naravno da neće, ne može svako svakom da odgovara i naravno, tako da Bože moj. Zašto da ne? A kaži mi, na poslu, jel imaš po defaultu da budeš ljubazna, fina, nasmejana, pozitivna? Da. Moraš sve da ostaviš ispred vrata, jel tako? I da tih 8 sati ne budeš ti, nego neko drugi, a? Nije istina. Nije istina. Ajde da razbijemo i te tabue, da ne kažem predrasude, nego? Pa, da vam kažem, ne trudim se nešto previše da budem ljubazna. Ne zato što nisam ljubazna, nego baš zato što sam druželjubiva. Aha. Druželjubiva sam i zapravo eto i našalim se s mušterijama, nasmejem mušterije. To je ono što možda čak i privlači mušterije. Naravno, ne mogu svi da shvate šalu i trebaš da znaš kako s kim treba. Tako je. Ali generalno pričljiva sam i druželjubiva i volim da pričam, volim da se našalim. Tako da mislim, ne krijem mnogo sad sebe, naravno ispod one uniforme, naravno da neću da se ovako obučem za posao, ali mislim da prenosim delit svoje energije i na druge ljude. Da, a kaži mi, šta bi volila da radiš? Ovo radiš zato što, eto, trenutno jeste, moraš. Trenutno, da. Ali šta bi inače volila da radiš? Čime da se baviš? A da ti donosi normalno prihode koje će ti omogućiti neki život, ako ništa više, bar normalno. Pa ovako, imamo ovde dve veoma jake opcije. Znači, prvo razmišljam se, eto, posao koji trenutno radim. Radim da bih stekla neko radno iskustvo, jer eto, tek sam završila školu, sad dolazi onaj period prelaska iz deteta u neki odrasli svijet, gde stvarno moraš da naučiš kako da se nosiš sa tim, da budeš odrasao i da preuzimaš neke određene odgovornosti. Tako da sam ja odlučila da steknem malo iskustvo, da vidim kako je to raditi s ljudima, kako je kad imaš neki svoj biznis, kako je kad popuniš otpremnicu, prijemnicu, tako dalje. I to radim da bih naučila za neki svoj biznis. Znači, da steknem neko iskustvo i malo da
da uđem u ceo taj štos. Da naučiš zanat. Da naučim zanat. I pa bio je prvo plan eto da budem frizerka, inače ovo šarenilo na mojoj glavi, to sam ja sve radila. Bravo. Tako da, eto, i potvrđuješ frizeraj... stvarno jednu moju teoriju vezanu za kosu, zaista da kosa sve trpi. U smislu svih eksperimenata, jer raste, znaš, no, raste. Dobro, kod mene nemamo taj problem. Vi ste mnogo eksperimentisali. Ja sam previše eksperimentisao. Dakle, od lokni ravne kose, dakle, stiglo je da ovde, sad više nema, kako god da će eksperimentirati što je tu. Ali, opet kažem, uvijek sam govorio, ba šta probajte, šta god daje, ja ne znam, mislim, znaš, ono, kosa prosto trpi sve, što evo i ti dokazuješ, znači, svaka frizura je tvoja kreacija, tako? Dok ne prođemo kao Renato, tako je, tako je, tako je, bravo. E, a kaži mi, znači, sama kreiraš i svoje frizure? Jest, pa umela sam ja i da se šišam sama, međutim, to sad izbjegavam, samo se farbam. Bila sam i crvena, i crna, i crveno-crna, i ljubičasta, i zelena, i zeleno-plava, i plavo-ljubičasti. Eto, sad sam ponovo plava, da, ljubičasta. Da. E sad mi kaži, pošto ja nemam pojma, čime se ti to farbiš? Su to oni šamponi u boji koji se izgube posle par pranja ili ne? Ili to baš farba za kosu? Pa to je farba neka na bazi vode, tako kažu. Znači to je, ispira se intenzivno. Da. Ali držim se toga. I mislim da naštećuje kosu kao one baš prave farbe, nemaju hidrogen, tako da to je lepo. Ne smeta puno korenu kose, ne smeta. Pa mora da se svakako prave pauze, jer ipak to mora da se blajha, blanš gori kosu, tako da ja moram malo da pravim pauze između tih farbanja, lepo, da ne bih ostala kao Renata. Da, kao ja, da bome. A kaži mi, si palo iskušenje da to probaš na drugim ljudima, odnosno nekome se to dopalo, pa kao ajde uradi mi kao sebi si, pa idi meni. Nije još. Nije se javio pacijent, a? Nije se javio pacijent. Ja sam pacijent sama sebi. Pa nije. Pa redko ko bi dozvolio sebi da ima tu hrabrost, da se ovako prikažu u javnosti. Mislim, ne, svaka ti čast. Jeste hrabrost, upravo si. Ja redko kad viđam ljude koji imaju tu neku neobičnu boju. Eto, crvenu viđam, ali da, ovako crveno, neke... Da. Ne, zaista, ne, zaista redko jeste, to si upravo. Tako da, eto, Bože moj, šta da radiš? Da, dobro, to je znači jedan posao, u tome bi vjerojatno uživala i našla sebe, tako da se baviš ti. Pa, to je nešto eto što bi bilo stvarno isplativo, imalo bi od toga nečeg. Međutim, moj posao i snova jeste zapravo eto to pevanje i ja sebe zamišljam kao eto pevačicu sa dobrim stilom i dobrim glasom, koja će da peva na velikoj bini, koja će da peva svoje tekstove koji će da budu jednog dana možda ne poznati, ali svakako bi bilo mnogo, mnogo, mnogo lepo da moja pesma eto, vidi svetlost dana. Stvarno bi bilo lepo da ja eto nešto iskomponujem, da napravim, da bude kako treba. Da, pa dobro, slušaj, ti si napravila onaj prvi bitan korak, dakle, pesme nisu završile u nekoj svesti, negde u nekoj fioci, zavučene u nekom radnom stolu, već su ugledale svetlost dana, što je dobra stvar, sad normalno, nije samo da ih okačiš na Instagram i da tamo stoje, dakle, treba na neki način da ljude, znaš, i sama privučeš da to vide i da, eto, opet kao što se tebi stvorila u glavi ideja da to pretočiš, odnosno spojiš sa muzikom, da taj neko se nekad seti. Jesi nekad, ti palo na pamet možda da ponudiš nekome neki svoj tekst? Ne. S obzirom da svi oni imaju svoje Instagram stranice, razumeš me, ono, prosto. Da, eto, da, razumem. Ako te nema tamo, nema te nigde. Teško, ti nije teško. Palo na pamet nekada pošalješ čisto, eto tako, ajde. Pa, kao da za mišljenje, pa mislila sam kao da i one ugledaju sve to zanat, možda nekom pokloni. Da, u tom smislu, da. Pa nisam, zato što su moje pesme izuzetno personalne. Aha. Da, sve što pišem. A misliš da se niko ne bi našao u toj priči, da? Pa ne da se ne bi našao, ali i dalje bih to sačuvala kao nešto za sebe. Ipak to je nešto autentično i to je deo mene i najlepše bi bilo kad bi to ja otpevala i kad bih ja prenela drugima svoje emocije kroz svoj glas, ne samo na papir. Ne bih dala svoje tekstove, osim ako se ne radi baš onako lično meni. Da. Nego, ne znam, o nekoj životnoj situaciji, jer umem i o tome da pišem, o nekoj nepravdi u današnjici i tako dalje. Ako baš se ne odnosi direktno na mene, možda bih nekome dala tekstove. Pa dobro, slušaj, nikad nije kasno, zato ti kažem, ovaj širok je svet, drugo radiš na jeziku koji puno ljudi zna, razume, pišeš u stvari,
I sad opet, i to moram da te pitam, je bilo teško pisati na stranom jeziku? Ne. Ne? Ne, meni je engleski kao drugi jezik. Mm-hmm. Jednostavno, mene malo sramota, ali ja nekad znam neke fraze na engleskom, ne znam na srpskom. Zato što engleski generalno više čitam na Instagramu isto i više se susrećem sa tim nekim engleskim u tom nekom virtualnom životu. Mm-hmm. Znači, serije, filmove, pesme, sve generalno što slušam i što da. Radim je na engleskom jeziku, tako da sam odlučila malo i da poradim na tome, tako da sam ja uzela ceo onaj rečnik, ovoliki, debeo, engleski rečnik, i zapisivala sam reči koje ne znam. Ja sam to odštampala, znači imam skriptu, i te reči koje ne znam, učim ih i dalje ih učim. Kako bih imala, kako bih bila rečita, kako bih imala bolji vokabular u pesmama, jer najlakše je sad napisati neku prostu rečenicu, ali malo to da ide kroz metaforu, da, kroz neke izraze koji se možda ne upotrebljavaju tako često, i to je lepo čuti. Jeste. Tako da sam ja malo poradila i na tom engleskom jeziku, da malo lepše zvuče, da ima nekih lepših izraza i tako. Bravo mi. A kaži mi, privatno ili lično, sad je mnogo teško to znaš reći, ali koju pesmu najređe voliš da čuješ, ne svoju? Dakle, šta je ono što te... Mi smo, radići 3 u 2 u radijskoj emisiju na Tube radiju, imali jednu u jednoj od epizoda, dakle, koja je čija omiljena pesma, pa smo se tu svi izređali, pa tebo čisto rukovođen tim pitanjima, dakle, šta je ono što prosto kad čuješ izazove u tebi emocije ovakve ili onakve? Aha, ja sam mislila ono što ne volim. Ne, voliš, što voliš, a poslije te pitam što ne voliš. Joj, bolje da me ne pitate, to je teško pitanje. Teško, pa, da. Postoji neka. Nešto. Emocije. Bilo kakve, ali recimo pozitivne, recimo, da ne pričamo o negativnim. Pa ne bih sad znala da vam to kažem. Okay. Jer meni sve pesme daju neki miks osjećanja. Aha. Či u jednom momentu kao izduvni ventil. Razumete. Jer ja slušam takvu vrstu muzike, ja slušam agresivnu muziku, generalno sve što se vrzma po mojoj glavi, ja kroz muziku izbacim i onda budem mirna celoga. A to slušaš na ono, ako ima podeljak od 0 do 100 na stotku? Na stotku. Na zvučnicima ili na slušalicama? Na zvučnicima. Cela kuća. Koliko si pojačala, pogorela umeđu vremenu? Nisi ni jedna? Jedno sam, dobro, a onda nije strašno, dobro. Jedno. Zvučnike si pocepala, nekoliko zvučnika, nisi? Pa jedan je samo jedno. Malo crkava. Malo probila, da, nije strašno. Dobro je sve dok se otac ne žali. Otac uopšte ne sluša istu muziku kao ja, on je više na ljubitelj exiju roka. Ja sam baš ekstremno što se tiče tog metala. Tako da, eto, zahvalna sam mu što je izdržao i što izdržava i dan danas, eto, kad ja pustim do daske. Aha. Mislim da se već navikao na sve to. Da. On uopšte nije ni približno isti stil, niti je, on je mnogo drugačija generacija, živo je u patrijarhalnom vremenu, tako da je mnogo drugačijih razmišljanja, ali i dalje je bio spreman da sve to prihvati, tako da eto, hvala mu. Dobro, to je njegova širina, a i tvoja sreća velika da, eto tako, znaš, imaš nekoga ko podržava to sve tvoje. Ko ima razumevanja. I razumevanje, jeste. Manje više ne podržava, ali i dalje ima razumevanja. Ali bar te ne sprečava da bome da prosto uživaš u onome što najviše voliš. Jeste. Pa dobro, i to je jako lepa stvar. A šta ne voliš, rekla si malo pre, ne razumejući moje pitanje, dakle šta je to što ne voliš da slušaš? Ne volim srpsku komercijalu. Aha. Ne volim Desingericu. Ne Dobre. Volim sve te... srpski? Teško. Teško, aha. Samo možda nešto staro, old time, što je nekad zaista bilo lepo Budu i kako popa treba. I tako nešto, aha. Ali ovo sad, ovi tekstovi svi se svode na istu tematiku i više niko nije ništa novo smislio, zaista. Da, kao da slušaš jednu pesmu, samo daš ono malo se reče. Malo izobličeno. Malo izobličeno, znači, da. Znači, zaista pesmu, nisam čula ništa novo, a na primjer dok slušam metal, svi sad kažu, svi to, oni vrište, sve to isto, sve to, nije isto, čuješ drugačiju solažu, čuješ drugačiji tekst, čuješ drugačiju tematiku, mi u Srbiji sve se svodi na istu tematiku i
najgore svega što to deca upijaju i što upijaju generalno mi kao Srbi. Da, upijamo da. To i krivo mi je zbog toga što se ne neguje neka ta malo kvalitetnija muzika, što više to nije popularno i što to ne može više da vidi svetlost dana tako često. Da, ne može da bude popularno. Da. Kada bih ja sad snimila rock pesmu, ja bih imala 100 pregleda. Kada bi neko snimio rap koji je najprostiji sa 3 refrena koja se ponavljaju, to bi sigurno videlo. Tako je, nešto. Tako je, ne znam zašto je tako, ali eto, izgleda da je to sad eto u trendu. Da. To. A ja se nadam da će se nekad možda... Poslušaj, trendovi se menjaju kao i moda, znaš, jeste, sama. To je jeste. Prosto, znaš, neko vreme nosi svoje breme, pa onda se menja vreme, menja se i breme, pa znaš, nikad nema pravila. Vidiš, ja sam bio isto u problemu dok se nisu na internetu pojavili ove lyrics gde možeš da vidiš zaista šta peva pevač, da razumem šta pevaju ovi koji sviraju heavy metal. Aha. Jer meni je to zaista, evo što si rekao malo pre, baš kao da si mene citirala, u početku bilo dranje. Dranje, ja, vrištanje. Vrištanje, dranje, urlanje, gde ja ništa ne razumem. Bože, šta peva čovjek, o čemu, da. Šta mislim, znaš ono, ništa. I onda znaš ono, jaka gitara, i onda znaš, i kraj pesme tamo negde, u neko doba. Mm. Ali zaista, nabijeno energijom, ja ne znam, tu koncert ne može da traje 2 sata, mislim, to ljudi popadaju u nesvest od skakanja po bini, od vike, jeste, od svega. Mi smo najjača publika. Znači, generalno, ceo taj metal i rock kad se spoje, pogotovo metal, stvarno ja mislim da su metalci najmekši ljudi koji postoje. Najmekši. Mm-hmm. Najemotivniji, a da sve ono što taje u sebi ispoljavaju baš kroz tu muziku. Kao lek za smirenje, onako, sve ono što ti je teško, neko ti izvrišti onako lepo, što oni kažu izvrištiti, i da. Onda sva ta agresija, sve te muke kao da izađu i onda ti budeš miran ceo dan. Bolje nego da vrištiš. Tako je. Bolje tako nego je. Ti da vrištiš, bolje da ti neko vrišti. Jeste. Bolje da tebi neko izvrišti nego ti nekome da vrištiš. Jeste. Pa lepo. Mina, ja eto, volio bih da ti pre svega u ime naše ekipe, naših slušalaca, ali i gledalaca, rekoh već malo pred da idemo dvostruko, dakle idemo i na Tube radiju, ali i na utjubovanju, da, eto, pre svega sve te tvoje pesme ugledaju i na neki drugi i drugačiji način svetlost dana, postoje, dakle ima ih. Zatim da, eto, radiš ono što voliš, a da opet živiš od toga što radiš. I onda bi to bilo nekako najbolja kombinacija. Ti si na dobrom putu, lepo razmišljaš, mlada si, dakle imaš još vremena, ali je vrlo važno što znaš šta hoćeš, isto kao što znaš šta nećeš. Yes. I onda je nekako dobra kombinacija. Eto, to bih ti poželeo ovako. Uz naravno veliko zahvalno što si bila naš gost. Hvala vama što ste me ugostili. Eto, hvala tebi. Bila mi je čast. Da, drago mi je. Eto, ako ništa više, vidjet ćemo se kod tebe na tvom radnom mjestu, ali i po gradu. Dakle, na radnom mjestu, možda i na nekom koncertu. A možda i na koncertu, nemoj da zaboraviš da nas pozoveš. Dakle, naravno. Bit ćemo ti dragi gosti i naravno imat ćeš svu našu podršku. Eto, podršku tjubovanja i tjub radija, gde god da si i šta god da radite. Skupljaj svoje The Boys, nemoj da ih puštaš mnogo da se opuštaju. Prosto, eto, sastajte se jednom mesečno, pa probajte, ako ništa više. Ne, nećemo da odustajemo, a što se tiče koncerta, sačuvaću vam karte za prvi red. Dogovoreno. Dobro jutro, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji, nema na kome, ima na čemu, gledali ste još jedno tjubovanje.